Crepaja je najjužnije naselje opštine Kovačica koje pripada Južno-Banatskom okrugu. Lokalno stanovništvo se u najvećoj meri bavi ratarstvom i voćarstvom. Mladih ljudi koji vide svoju budućnost na selu i žele da ostanu na dedovini ima u velikom broju. Jedan od njih je i Dejan Atanacković koji na oko 50 hektara uzgaja repu, suncokret i kukuruz, koji u setvenoj strukturi zauzima najveći udeo. Ovog proleća setva je bila skuplja nego ikada pre, ističe naš sagovornik, ali je uprko svemu on uspeo da poseje u optimalnom roku. Bilo je malo teže odraditi, uopšteno ovde cene sve su različite, te je bilo, te nema para, opet bilo svega različite, cene su išle gore od đubriva, semena, tako da nadamo se da će biti bolje. U ovom trenutku zemlja je suva, visoke temperature koje traju danima bez kapi kiše učinile su svoje. Usevi su suvi, a za sejačicama se diže oblak prašine. Biljkama je sada preko potrebna dobra kiša kako bi pravilno nastavile svoj rast i razvoj. Zaliha zemljišne vlage gotovo da nema i padavine se željno iščekuju. Preko je potrebna kiša i još se drži to sve, ali nadamo se da će u skorije vreme pasti. Nekako sve to drži se na staklenim nožicama, što se kaže, ali nadamo se da će nešto pasti u skorije vreme. Za sada još ima tu vlage, podzemne vode su blizu, ali nadamo se. Dejan za sada nije podnosio zahtev za subvencije, ali planira da u budućnosti proširuje svoju proizvodnju kada će mu trebati i više novca za mehanizaciju. Osnovna pomoć koju dobija po hektaru mnogo mu znači, a od toga kakva godina bude bila, zavisit će da li će aplicirati za podsticaje koje država nudi. Za sada ništa, nisam konkurisao nikakve podsticaje, nisam tražio. Redovne subvencije što država dodelje, to uzimam, a ovako nisam. Nadam se u skorijem vremenu nečemu da konkurišem, pa da uzmem, da dobijem, pa da povećam malo i proizvodnju i mehanizaciju i sve, ali opet vreme će pokazati kakva bude godina. Prošla je bila eto tako sušna, pa sad ova nadamo se da neće. Naš sagovornik kaže da ukoliko se primenjuje kompletna agrotehnika i strogo vodi računa o plodoredu, svaka kultura može da donese lepu zaradu. Zemlja ovog kraja je dobrog kvaliteta, a stari slogan koji glasi puna agrotehnika, puna prikolica, pokazao se kao recept za visok i stabilan rod. Ostaje samo da se vidi da li će vreme ići na ruku ratarima i da li će padavina biti dovoljno do žetve. Ratari strepe da se ne ponovi sušna godina kao što je to bila prethodna. Svaka kultura donese nešto novca i svega, ali ne može to gledati se sad ova godina ili prethodna, to opet se gleda u dugi niz, recimo na 10 godina i to opet plodored i sve, ne može se sejati samo jedna kultura. Jel se prati plodored? Pa prati se, negde se možda ponovi kultura, ali kukuruz na kukuruz recimo opet, ali ne znam, pokušali smo i mak recimo da gajimo na manjim površinama i to opet traži plodored, na 4-5 godina recimo se seje na istoj parceli, sad vidjet ćemo. Očekujemo maksimalne prinose, maksimalno smo se trudili dali, a kako bude opet nije do nas. Sve ovo opet sušna godina prošla bila, sad opet kiše, hvali nema, ne znamo, nadamo se najboljem. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.